Ljudi moji, ako lajkujete ovaj video, dobijate 200 eura od Impeta. Jel to pošteno, Impe, brate moj? Ja, šta? Šta bila šta? Pa 200 eura daješ ko lajkuje video. Mrš konju jedan, ti ma daješ. Halo, ma ti daješ, budaletno. I slušaj, evo, nije to sve. Još daješ 300 eura na tih 200 ako ljudi lupe subscribe. Tako da ljudi, vi lajkujte video, lupte subscribe i to je to. Danas šta radimo? Pa šta ja znam, Impe, brate moj, šta radimo danas? Pa danas, da ti ja kažem, da ti kažem. Pa ja, da li jako će mi reći ako ti nećeš majmu? Pa dajem, me gledaj i šutak, ja, kažem. Ja, sluša. Danas moramo da skočimo s ove najveće zgrade ili ti kuće u Minecraftu i da preživimo. Ko preživi osvaja 1000 eura. Čekaj ljudno, čuj da skačem, gdje da skačem ljudno, ja sam trenutno ovdje, kako ću skakat, gdje ću skakat? Ajde im, radi li ta tvoja glava? Pa, šta treba da uradimo? Pa kontam da bi se moral prvo popit na a je to? Jel to moral prvo popit dokor? Jo ljudi moji, pa ovo nema nigdje. I onda ćemo na kraju skočit. Uglavnom ljudi, slušajte, dojste obavezno na live. Ovaj, danas su 3 sata na truvu. Logično, tako link je dole prvi u deskripciji. A mi počinjemo. Halo, nisam te pitao nešto im pevi, ali već pao. Ja me nisam pitao. Nisam te pitao šta dobija ovaj ko se popni i ko skoči prvi. Pa rekao sam ti 1000 eura. Ali onaj ko se prvi popne. Bogati. 1000 eura. To su moje pare, znači pa ti vidi. Pa ti vidi. Sad ti vidi. Ljudi moja, ako sad opet... Ništa, evo ga, checkpoint. Izgleda Impe da je ovaj zeleni blok checkpoint. Šta je, kako si opet pao? Šuti, ništa me ne pita. Ništa, izgleda njemu je ovo teško, što znači da su moje pare. Moje su pare, ljudi moji. Jesu, malo sutra. A Impe, što mi se troši bačići? Pa zato što ti ovo najteži onaj mod, ovo ti je ko pola srca u Minecraftu, ako mi veruješ. Ko pola srca u Minecraftu? Pa da li je to moguće, joj Impe, malo mi je falo da padnem, bravo. Eto, bravo, pola srca imam Impe još. Laži! Pola srca života, milog, pola srca još, ljudi moji, ja ne mogu vjerovat šta se meni dešava. Ja ukoliko sad padnem, znam sad, ne, sad ću ja prijeć, pa ja sam morao imat pola srca da bi ovo prešao, razumiješ, šta je reći Impe? Šta te to uči? Pa znamo mi da si ti smota, jel tako ljudi moji? Pa tako je, pa normalno. Jel to opet, ne bože? Pa e, halo, da je ovo teško, pa ajde da razumijem. Jo, ja sam budala. Što? Samo ću to reći. Pa ja kretin, umjesto da se ubijem, da odmah uzmijem checkpoint, ja čaba opet prelazio. Ti si budala, mogu ja te vreći. Ti si budala majmune, jedan majmunski, joj, kako li sam ovo uspio, ne znam, ali sve u svemu dobro je. Impe, vidim novi checkpoint. Vidim... Lažiš, gdje? Pa ljudi moji, pa braćo moja, kako šone brat pogide, pojma nemam, znači pred po checkpointa Impe, pred po checkpointa sam pao. Lažiš. Ja ne mogu vjerovat, znači, halo. Smotan, kad ni ja ne padam. Tim našo govor majmune smotani, šta je? To idemo dalje, lagano. Bogati, opa, dobro, dobro, uzao sam checkpoint, e sad, gdje sad? Mo šta ja znam gdje sad? Gdje sad, znači, ovamo, opa, dobro mi ide. Evo i ovdje checkpointa, šta ne, možda me da zaboraviš. Gdje je checkpoint? Evo ovo, zeleno ovam. Pa kako da dođem do otle, sad ovdje, na ograd, dobro je uspio. Opa, aha, evo ga, checkpoint, to je to, ljudi moji, lajkujte video ukoliko niste, šta je, koji je problem? Ne mogu više da trčim, moram da se ubijem. Eee, joj, Impe, brate moj, sad skačemo po nekim glavama, prijatelj. Vidim, hajde, skači. Dobro, šuti. O, eno tebe. Šuti, gdje sam? A nisi, učinilo mi se da je tvoja glava. Ljudi, nije ovaj normalan čovjek, nije ovaj normalan 100%. Hashtag Impe majmun dole u komentarima, ide srce na komentar. Samo sekunda. Gdje sam zapio, vidiš ovaj gdje sam zapio. Gdje sam ja pao, buraz moj. Ali bar nisi pao ovo govno. Impe, jel moguće šta s meni dešava, buraz? Šta se dešava? Pa buraz, ja na tako glupim stvarima padam da to nije humano, ljudi moji. Ljudi moji. Slušaj Impe, ja se ne mogu skoncentrisati ako ti ne šuti. Mislim, ako ne pričaš, pričaj ti, a ja ću da šutim, jel može? A što ne bi moglo? A što ne bi moglo? Oj, joj, dok sam došao, brate moj. Šuti, dobro mi ide. Šuti, odlično mi ide. Opa. I ovo Impe kad ne preleti. Brate moj, ovo prešu, evo glave prešu. Kad ne preleti, šta si bilam prešu? Opa. Na soul sendu. Opa, dobro je, jel ovo checkpoint? Jeste zeleni blok checkpoint, logično. Evo me i sa tebe budaletina. Ja ljudi moji, pa ovaj check ništa ne prati. Ovaj check ništa ne prati, dobro. Oj, ne! Oj, šuti, šta je reći, jel težak? Dobro, nisam daleko pao. Impe, i ja sam pao gdje si ti. Lažeš. O, ljudi moji, zeznuto je ovo, mogu ja vama reći. Šta je opet spao? Opet sam pao. Pa kako, majmune jedan smotani. Impe, neće ovo. Impe, u nas neko troluje. Impe, halo, ovaj što je? Impe, ovo je prank. Ovo je prank, neko nas pranka.
Vidim, brate, aj, skoncentruj se i polako. Ljudi, moj seć polako. Mora ovdje polako, vidiš da ima blok iznad konjina. Jao, pa vidiš ti, bala, bala. Ček, ček, op. Pa tu da nam oteža kontakt. Bijaži, ajde, skači, bala. Sad ovdje moramo paziti. Opa, dobro je, dobro je, dobro je, lagano, ajde, možeš ti tu. Bravo, bravo, majmene, joj. Opa, bravo, bravo, majmene, kako mu leti. Šta je sporije, bala? Sporije, vidjet ćeš. O, šta je ovo, ljudi moj? Impe, živo blato neko ovo ono sad, bukvalno. Stani, moram doći do Ivice. Opa, skoči Impe, Ivica Marca, idemo dalje. Dobro, kakva je Ivica Marca? Impe, ja sam spotan, Impe. Ja sam spotan. Vidim koljno koliko sam. Evo me do checkpointa došao. Mrš govna jedna, šuti, šuti, šuti. Nek si ti došao do checkpointa, ja ovo moram da priđem. Šta je? Aj, pa tamo na checkpoint da skočim, što ne ja padu. Pa kako, konjino, jedna Srbija tebe boksorom udario, eto. A što mene? Ljudi, no comment. Impe, dva puta na isti fazon pada. Znači, sad skoču da se ubijem. Znači, gledajte sad ovo, ljudi moji. 3, 4, sad odeš onadim, brat. Impe, halo, konjino ona jedna. Slušaj, ja došao do checkpointa, i ti stu, evo ja sam, ajde kačkore, ajde. Čekaj, čekaj, op, dobro je, uzeo sam checkpoint, e sad će da bude sve lagano, opa, jo, Impe, uj, Impe udara ovo govno. Pogide ja. Et, pogide, et, pa, to je to, oći to kad smotan međede, opa, uj, otko ti tu? Čuj tu bok pio checkpoint, jaa, dobro, šta je sad, kako zbolam poginu? Čut, poginu, ne znam nija kako. Dobro, sad tu, pa pazi se, čuvaj se kako sam međede. Čuvaj se, Impe, ja novi checkpoint pokupio izgleda. Lažeš. Ja novi checkpoint pokupio, a u Impadine, saš vidi šta je ovu. Čekaj, čekaj. Dokle si došao? Čekaj, ne znam nija dokle sam došao, sad možda ovako, dobro. Bravo. Čekaj, sad. Ne! Impe, nemoj to, molim te raditi. Impe, brate, ubit ću brašnu u tebi. Čik da poginim, zadaviš te, nemoj, molim te. Ajde, skoč, nemoj mi smetat. Slušaj, čuj, nemoj mi smetat, ti meni smetaš, budaletno. Sad ću te voktirat. Opa, Impe, nemoj, molim te. Opa, joj, ljudi moji, šta je ovo, kakvi su ovo, trepovi, dobro je? Dobro je, trepovi, neki, opa, dobro je. Impe, checkpoint, izgleda novi. Ja, ljudi moji, braćo moja, jest Impe smotan ispao, ali ja sam ispao još smotaniji, samo ću vam to reći. Zato što sam gledajući njeg i ja pao za njim dol na glavu, tako da, bože moj. Zato što smotan, a nešto sve ne gleda. Marš majmune, jedan smotan tim našog govort, opa. Ja, Impe, ja zagite. Idemo ponovo, ljudi moji, idemo ponovo, sad prelazim ovo, to je to, bravo. Gdje ste, Impe? Evo mi iznad tebe. Gdje, bogat iznad mene, lažiš. Jel teško to iznad Impe? Pa ja šta je nek teško klizalo po konj. Ja pao, poginao, burazer. A kad si smotan ko konj? Marš majmune, jedan smotan tim našao govor. Dobro je, to je to, sad je sve u redu. E, sad ću da priđem. Sad ću da priđem, šuti, molim te padni. Ja volio da ti padniješ, burazer. Justo, šta? Impe! O, Impe, ja mislim da sam skočio gdje... I jao, gdje me je vratilo, buraz, ne vjerovu. Joj, ljudi moji, ne pitajte me koliko mi je samo vremena trebalo da dođem do ovdje. Impadine, brate moj, gdje si? Gdje? Evo me iznad, na vratima, slušaj mi. Kako si tu, a? Moraš tamo ići na to, vidiš taj blok gdje su vrata. Opa, dobro. Idi sad čak ovaj drugi. Dobro, misliš, neću. Ja, neću, makar pao. Neću, nema pojma. Impadine, bojim se da sada ako ofla... Ne tako! Šutim pe. Op, dobro je. Dobro, pa nije ovo teško svratiti me, buras. Jel da nije? Pa nije, bez zezancije. Kako nije? Pa nije, ozbiljno, mislim, jes malo ono, znaš, zastrašujuće što bi se reklo, ali nije teško. Nije teško, dobro je, nadam sam da neću past. Impe, dobro, ja rekao zaglavio se. Ja rekao zaglavio se, šta je međede? Evo me na kraju što ne, ja ću gleda da sam 1000 eura. Bogati ti 1000 eura. I jao, Impe, kako ovo sad? Op, dobro, lagano. Čekaj mene, prijatelj. Ovo je na 1000 eura, ovo nije, moram skočiti. To je to. Ovo moram skočiti. Čekaj, gdje skači? Pa šta se desi ovo, međede jedan? Pa nijedan, pa nijedan ne skoči gdje treba, moj brate, čekaj, sad ću ja ubat, znači idimo sad, uvodu, opa, to je to, ja prešao, to je to. Halo, znači automatski ja sam pobjedio, dođeš mi 1000 eura, međede. Slušaj me, hajde ti mi to podijelimo po 500, a? Šta bilo vam po 500, kako ću ti, mislim te, slušaj, ti meni dođeš 1000, nemo mi tu šta pričat, uglavnom ljudi moji, vi ukoliko želite da nastavimo ovako nešto da snimamo dalje, pišite nam dole u komentarima, iskreno se nadam da ste uživali
u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brata Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!